Okay. Još se ljubav zove, da li još ima je? Moje srcu kasno za početke nove, al ti ne priznaje. Ne idi, pogrešit će znaj. Ne idi, rano je za kraj. Ne idi, bol ne ostavljaj. Ne idi, rano je za kraj. Znaš da voliš, lako da srce daš. Kad znaš da ćeš teško mene da preboliš, zašto me ostavljaš? Ne idi, ne idi, pogrešit ćeš znaš. Ne idi, bol ne ostavljaj. Ne idi, rano. Poslednja prazna, život ko kazna, uzalud svaki pokušaj. Postari sam, vreme otkucava, a kod nas već je kraj. Postari sam, vreme otkucava, a kod nas već je kraj. Jedno u drugo gledamo, vreme je da predamo.
sve smo potrošili i ljubav opili, pa možda zato slepa je, baš kao pravda ona se nada da na kraju pobeđuje. Jedno u drugo gledamo, vreme je da predamo. Dragi naši gledalci, dakle, dalje gledate emisiju Beč noću, dakle, večera smo u Areni 34. Dakle, promocija novog albuma u Beču. Gospodin Emir Habijović, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, Žiko, pozdrav tebi, pozdrav svim gledalcima, a i slušiocima i u Planet Televizije, a i radija. O, kako si to lepo rekao, bravo, svaka čast. Dakle, zvanično premijera novog albuma u Beču. Jeste, zvanično je premijera novog albuma u Beču, naziv albuma je Ne otpisuj me, gde se nalaze 9 pesama i ja mislim da ima oko 4 ili 5, znam da ukupno ima oko 13 pesama, onaj bonus gde, gde su bili singlovi si Mali dečak moj, ona je ta koju sam još ono, idi s njim, tako ti singlovi, te pesme nisu bile, ovaj, nema ih na disku, znači one su tako da reći ona pozitivna dopuna gde će se ljudima svidjeti, gde imaju šta da slušaju. Ako se ne naslušaju ovih novih pesama, ne znam šta. Dakle, zaista fantastične pesme. Kao i obično. Fantastične pesme, a Ne otpisuj me. Pa zaista pesme koje si napravio su, vidio si već večera, svi znaju tvoje pesme. Jeste, sam se trudio maksimalno, mada sam kasnio sa tim iz opravdanih razloga, da se razumemo. Pak nije sve jedno i velika je obaveza kad radiš ceo album. Ali po tom pitanju je i moji saradnici su bili veoma, veoma aktivni da bi se to završilo na vreme. Eto, malo smo odužili, ali isplatilo se, taj trud se isplatilo se čeka. Imam stvarno sam zadovoljan sa ovim. Mnogo sam se plašio kako će to da bude, šta će da bude. Imao sam veliki zadatak na osnovu onog albuma prethodnog koji je bio. I nadam se da sam sad to opravdao. Jeste, zaista, dakle, baš smo komentarisali da zaista ti nešto kad snimiš, to je zaista hit na prvo slušanje. Pa eto, ja se trudim da ljudima kojim ja pevam i koji me vole, pogotovo u Beču, da to priuštim onako kako dolikuje da oni stvarno slušaju ono što, jer ovde ne možeš da se foliraš. Ovde si ili jesi ili nisi. Inače, ovde je publika koja se najviše razume muziku. Tako je, to sam i rekao. Kaže mi samo, odakle ti ideja da uradiš onako dobar spot sa slikama Miće Nikolići? Pa, Žiko, ti znaš, i gledalci znaju, i slušalci naravno znaju da sam ja sa njim, tako reći, ono, počeo neke moje korene da budu preozbiljnije, da tako kažem. Družili smo se svaki dan do duše i ja sam ga gledao stvarno kao drugog oca. I te dve pesme kojima da ima još, koje sam ja to sačuvao tamo u arhivi, te dve pesme koje mi je dao, koje smo izabrali, naravno ja i on, zaslužuju, mada nije sad priča neka o tekstu, pričam, nije to baš posvećeno njemu, ali sam gledao na neki način, baš da posvetim njemu ta neka emocija da se pruži istinitost. Nisam hteo da pravim napolje ili tako neki klub ili ne, to nisam hteo da radim. Hteo sam da napravim, odakle smo zaista jedan počeli, znači to je bilo iz studija, a video si da sam stavio u spotu da ima sve moje kolege koje on zaista voleo i koji su tako reći od njega ono poticali i krenuli nekim ozbiljnim putem. Iz tog studija su izašli svi veliki majstori što tiče pesme. Jesu, to ti sam znaš, ti si upućen u to i pratiš i to je tvoja profecija. Jesu, a mnogo mi je teško bilo da radim taj spot, iskren da budem. Stvarno mi je mnogo bilo teško, to su barem neke delove se odvojili, bili su i gore, veruj mi, koliko sam bio emotivan po pitanju toga i izbjegavam baš da pričam tu temu, jer sam
baš ono i emotivan po pitanju toga. Još je rano da pričamo o tome, jer držim u sebi isto kada je tu. Tu je i sad kad sam izašao na bini, sve mislim da je tu. Fali ti nešto. Fali mi nešto. Fali mi ta pozitiva, fali ta muzika, hvali. Jednostavno on je bio jedinstven, kao što svi mi to znamo. Eto, to mi je falilo i nadam se da ću pokušati periodom da to barem polovinu skratim te neke u mojim mislima emotivnosti kad su u pitanju. Amel na vedri teme. A kaži ti meni, na koju pesmu ti tipuješ? S ovog albuma. Pa znaš kako, najdraža, gledaj sad. Nije nam dao Bog, Nije nam dao Bog, to je stvarno prelepa pesma. Ne kucaj na vrata, isto tako. Da je ovaj život samo tuga, da. Isto tako. Koja se ono samo... Žena majka kraljica koju još nisam ono premijerno pustio, imam ispod za nju, isto i to. Znači stvarno imam, ljubim jednu, drugu, treću. Imam stvarno 5-6 pesama koji su prošli isto kao na ovom albumu. Eto, imam tu neku sreću, ludu. Eto, ja se nadam da sam to izneo i sa muzičke strane i sa glasovne strane, da sam to izveo onako kako treba. Napokon više, posle duže perioda, znate i sami da sam bio u kritičnom stanju, ali hvala Bogu sam se sad totalno povratio i krećem pun gas. To mi je baš drago da čujem. A jednu pesmu ti je radio i Šaman Šaulić? Ili koliko pesme? Dve pesme mi je radio. Šaman Šaulić mi je radio dve pesme. Naravno, što je meni velika čast bila i zadovoljstvo. Opet je to kraj narodne muzike. I on je iza mene stao maksimalno. To ima i na videlo. Nije lako stati među 20.000 ljudi i milionski pregledi u areni u Beogradu. Da. On je mene tu pozvao. Sad smo 21. u Sofiji isto... Na koncertu u areni, to je stvarno velika čast i ja sam, eto, kako da kažem, od Boga dan da on baš mene odvoji pored toliko pevača i pored toliko generacija koliko ih je bilo, razumeš? E sad šta se dešava? On je meni napisao dve pesme gde bi ja i od njega uzeo ne dve, nego 22, razumeš? Njega treba slušati. E sad, na publici je šta će izabrati, da budem isti. Pesme su kvalitetne, dobro. Jesu, to znam da su. Jesu, ja sam to donao kako on hteo. I baš sam zajedno uradio ispričat ću svima. Tako su zove pesme i to je to. Kaži mi neki nastupi. Nastupi? Gde promovišemo CD? CD sam, eto, prva promocija je bila, žao mi je što niste bili, u Interkontinentalu u Beogradu. Gledali smo bili uz tebe. Bio sam upućen i hvala vam na maksimalnoj podršci. Baš vam hvala. Eto, ne znam, ja sam uvek i prost, kako bi se rekli. Ne znam da sam i toliko baš zaslužio, ali baš vam hvala što ste stali uz mene čvrsto i što ste sve to propratili da bude kako treba. A evo, večeras je tu bila promocija u Beču i imam, ja nisam taj koji sad priča mnogo, znači sam da mnogo radim veselja, to ću malo da skratim. Više će biti ovako nekih gostovanja, nekih manjih koncerata i tako da će biti, bit će publika obaveštena po društvenim mrežama koje ja imam, naravno i Facebook, Instagram i to je to. Želimo ti pa da imaš eto polovinu uspeha prošlog albuma s ovim albumom i ja mislim da si zadovoljan. Jesam, prezadovoljan sam i sve me krenulo kako treba, najbitnije mi je zdravlje. Baš. Da ti kažem najiskrenije, jer sam bio baš ono, hvala Bogu, je sad dobro. To mi je sada najveći prioritet i znaš kako, kad imaš dosta iskrene i dugogodišnje saradnike koji ti daju neku podršku, dosta znači kad te neko ono gura, znaš, eto ja to imam i hvala Bogu sam zaslužio to i to vraćam istom zaslugom. I znaš kako, dobro sam dobro i vraćam, loše lošim. I tako da sam zadovoljan i presrećan sam, eto vidiš i sam. I vi me maksimalno podržavate. Naravno, mi smo uvijek uz tebe, ti znaš da od samih početaka, kad si krenuo, da smo krenuli zajedno, tako da kažem. A večeras si napravio zaista haos na bini, Arena 34 gore, vidio si sam. Ja mislim da ste to malo stavili u kadru. Bilo je lepo, eto tu su sad, tu je nova ekipa, Dejan Kostić, Dalibor, Damir Šanjika, Momir Reljes. To je stvarno ekipa jedna koja... Najbolja za trenutno. Jeste, trenutno je najbolja i... Znaš, meni je mnogo lepo kad pevam, meni je lakše, mnogo mi je, ne razmišljam o ničemu. To su veoma... To su profesionalci. I
Tako da se sve to sklopilo kako treba i znam da su gosti večeras prezadovoljni. Ne znam zbog ulaza, to još nisam, nešto sam malo obavešten, ali eto, koliko toliko ja sam priuštio da budem tu i obećao da će biti ovdje moja promocija, da će biti i ja sam to napravio. Svaka čast, Emire, želimo ti puno sreće i pre svega zdravlja. Hvala ti puno. Hvala i vama da ste živi i zdravi. Gas. Okay.